Ljudi, jedan puta gledate, doživotno pamtite, pričate, prepričavate prijateljima, rođacima, kako ste gledali tog našeg vozača, o kome ste čitali u novinama, slušali radiju, gledali na televiziji, koja nas sad ovog momenta snima. Nemojte da gubite gledalce na vreme, idemo staviti se kartama ovdje na blagajni. Cena je minimalna, zadovoljstvo je maksimalno. Pogledati naše vozača, naših gladijatora, porodica Savić iz Aleksinca, samo za vas posle 21 godinu, ponovo ovdje kod vas u Svilajncu. Vozim već 37 godine. Imam sina 26 godina, ali on to ne može da vozi. Znači nije obdaren za to. Treba da bude hrabar, nije samo da je hrabrost u pitanju, nego treba da nema vrtoglavicu i treba da bude uporan u radu, ništa drugo.